U zvaničnoj poseti opštine Petrovac na Mlavi danas je boravio profesor dr. Slobodan Stupar, pomoćnik ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Uglednog gosta u Srednjoj školi Mladost dočekali su predsednik opštine Radiša Dragojević, narodni poslanik Miletić Mihajlović kao i funkcioneri lokalne samouprave. Nakon obilaska Srednje škole u Petrovcu, pomoćnik ministra prosvete profesor dr. Slobodan Stupar obišao je i osnovne škole u Burovcu, Busuru, Šetonju i Velikom Laolu. Velika sedma sila danas je u školi po ko zna koji put, ali ovog puta zaista posebnim povodom. U gostima je drugi put kod nas Slobodan Stupar, profesor, doktor i pomoćnik ministra za visoko obrazovanje i investicije. On je bio 23. augusta u ovoj školi i mi smo mu pokazali u kako lošem stanju se nalaze naši prozori i koliko su opasni za naše đake, naše profesore i sve koji ovde rade. Pogledao je i obećao da će pomoći koliko može. Došao je na poziv našeg poslanika i nismo bili sigurni kakav će rezultat proizaći. Kad sad pogledate školu s polja, vi vidite da je rezultat tu. Na ovoj školi zamenjeno je 80% građevinske, fasadne građevinske stolarije, što znači da mi više ne brinemo za bezbednost naših đaka i da je učionicama bar za 30% toplije i svetlije nego što je bilo. Uspeli smo. Zahvaljujući takvim ljudima uspevamo. Ja bih rekla da je škola sve vreme radila i glasno tražila pomoć. Pomagali su nam iz lokalne samouprave uvek, često interventno, često preko onoga što budžet propisuje i to se pamti i to se ne sme zaboraviti. Međutim, ja bih rekla da nam je profesor i direktor i sada poslanik Miletić Mihajlović pomogao na načine koje u javnosti često pominjem, a i na one koje ne bih baš javno do detalja iznosila. Hoću da kažem da i kada je pomoć pojedincu potrebna, njemu se obratimo. Bio je u ovoj školi odličan profesor, bio je dobar direktor, a mislim da nam najviše pomaže sada sa mesta narodnog poslanika. Prednost je naša što je i predsednik naše opštine, Radiša Dragojević, takođe đak, profesor, roditelj i veliki pomoćnik našoj školi. Zato rekla bih da škola i ove godine očekuje nastavak pomoći. 3.600.000 je cifra koju je ministarstvo uložilo u školu prošle godine i još 3.000.000 kao rešenje za sledeću godinu. Hvala na tome svima koji su pomogli. Da kažem da mi je velika radost što je danas sa nama profesor dr. Slobodan Stupar, pomoćnik ministra za visoko obrazovanje, za đački i studentski standard i za investicije. I kao što je već i poznato, mi smo u poslednjih godinu i po dana preko 20 miliona dobili, možda za dve godine i čitavih, ne možda nego 25 miliona dinara dobili od ministarstva za potrebe škola, srednje škole i svih drugih škola. Dosta je urađeno, zamenjena je stolarija u nekim školama, izvršene su određene adaptacije i eto, mogu samo da izrazim veliku zahvalnost i ministru Obradoviću koji je bio pre toga i ministru Jovanoviću, naravno i pomoćniku ministra Stuparu koji izvanredno sarađuje sa nama i koji je eto danas i došao da to sve pogledamo. Danas smo obišli gimnaziju Mladost, gde smo uradili dosta, obišli smo Burovac, išli smo u Busur, područno odelenje Burovačke škole, gde treba da se ulože neka sredstva, obišli smo Šetonje, gde je loša situacija i gospodin Stupar je obećao da ćemo videti pod hitno da neka sredstva se usmere i tamo. I konačno smo ovde u Velikom Laulu, gde
je završena zamena stolarije u potpunosti. Meni je zaista drago da smo učinili zajedno, eto, pre svega u saradnji sa ministarstvom i sa našom opštinom, da popravimo uslove u kojima naša deca uče. I to nije kraj. Mi ćemo sigurno učiniti sve da i dalje dobijamo investicije iz Republike, iz ministarstva i da zaokružimo proces te adaptacije i zamene stolarije u svim školama u opštini Petrovac na Mlavi. Meni je veliko zadovoljstvo, nije mi prvi put da dođemo Petrovac na Mlavu. Zadovoljstvo mi je da vidim da svaki put pravimo po jedan mali iskorak na bolje što se tiče standarda naših učenika. Ministarstvo prosvete nauke i tehnološkog razvoja se trudilo u okviru svojih mogućnosti maksimalno što može da pomogne kako i drugim delovima Srbije, tako posebno u opštini Petrovac na Mlavi. Mi smo uložili u zadnje godine i po, ajde da kažem dve godine, oko 25 miliona dinara u podizanju standarda nastave. Mislim da to nije dovoljno, ali je više nego što smo mogli i za tu maksimalnu, da kažem tako, moguću investiciju moram da pohvalim i da se zahvalim i da se vi zahvalite i vašem poslaniku Miletiću, koji bukvalno svaki drugi dan zove i pita da li će biti neki para i da li može nešto da bude za Petrovac na Mlavi. Ulaganje u obrazovanje, i to u sve stepene obrazovanja, znači osnovno obrazovanje, srednjoškolsko obrazovanje i visoko obrazovanje, je stvarno nije fraza, nego nije potrošnja. Mada to mnogi spominju, ali ne shvataju to pravom smislu te reči. Ulaganje u znanje je jedino što može da nas pokrene i u ovom trenutku da nas pokrene unapred, da nam pomogne da živimo bolje, ne samo sa štednjom, nego sa razvojem. Srednjoškolska institucija, odnosno gimnazija u Petrovcu na Mlavi, je pravi rasadnik talenata i ulaz đaka koji se prelaze u studente i dolaze na fakultete u Srbiji, pre svega na Beogradski univerzitet. Meni je drago što sam čuo da će to biti i ove godine, također mi je drago što sam video decu koja su vrlo zadovoljna ovim školama. Nadam se da ćemo uložiti i još malo više u narednom periodu. Ja vam se zahvaljujem.